Teško pitanje sada sledi. Tako je. Lunči, krećemo od tebe. Ti si naš stari domaćin. Da. Pa normalno. Ko te od bivših zadrugara najviše razočarao? A šta se desi ako ne odgovorim? Ako ne odgovoriš, mislim da ćemo sad da vidimo na... E, baš da vidim. Da, da, da. Ko je... Imaš izazove tu da ne vrtimo točak? Imam. Da imitiraš Anabelu kad ti drži predavanje. Ajde, odgovori na sva pitanja. Pa što pali, ne, možda je loše, znaš da imitir, kako je Anabela kad ti... Pa sada imitiram, mislim da ovako svakako kao slično pričamo. Možda... Malo i ličite jer ti je majka. Malo, za nijans, da. Za nijans. Da. Ovaj, ali sada imitiram to, znaš kako mi to mi baš izazove. Čekaj, imam onda da. Drugo pitanje. Zato što, ovaj, znaš, baš nju ovako da... Možda nekoga... Isto je za mamu ali, vezano. Ali kako te grazi? Koje su dve njene najveće vrline, a koje dve mane? Da moraš da biraš. Ajde. Ajde, slobodno. Vrline. Pucaj, baby. Vrline, sad da li je to vrlina, ajde kažem, njena duša. Njena duša je toliko čista i toliko lepa. Gabriela plače. Ja sam, ona, generalno sam malo emotivna danas, znaš zašto, pa ona. Njena duša, ajde kažem, vrlina, to što je tako satkana u ljubavi, kao što sam ja, mislim da sam to tako da... Da li je to vrlina, možda da se nazove? Pa jeste, sigurno. Jeste, svakako. A bolje je satkana od mržnje svakako. Da. Lepše. Da, to. I... Koliko puta može nekome da oprosti? Mislim da je to isto stvarno velika njena vrlina. Mislim da toliko oprostiva ljudi... Da, ne, pa zato što nije zlopamtilo, nije neko ko ume da oprosti, ume da pruži šansu. Za mene je to zaista jedna od njenih većih vrlina, zato što danas ljudi generalno onako ne praštaju, neće da pružaju druge šanse, nekako ono, kad ih jednom povređaš da ti si za njih ono otpisan. Ona je neko ko zaista voli, želi i radi dosta na sebi i eto, to neka budu. Imam mnogo, mogu bi da pričam sad o njoj, o lepim stvarima, cijelo veče, ali ajde kažem ovo što... Dobro, vi ste uvek bile povezane da. Specijalno. A dve mane? Dve mane, što nije svesna sebe, nekada, pocenjuje sebe dosta, ceo život pocenjuje sebe i koliko zaista vredi i onda pristane neke stvari koje... Ono, samo da bude sigurna, a ne vidi zaista sebe onako kako je ja vidim. A druga, pa možda nekad, tu imamo slično, dosta kukamo obe. Da, dosta kukamo, nekad ne, nismo fokusirane nekada na ono što zaista ima mnogo lepih stvari oko nas, mislim, da ne počne da nabrajam. A mi kukamo jedno drugo, pa da. Ono, znaš, da. Tu moramo nekako. A dobro, negdje da izbaciš. Da, nekad se više fokusira na to ružno nego na ono lepo, eto to, ajde to da kažem. Ali da. Brzo se ona vrati, to je neki da. Dan, neki loš dan, neki trenutak, yes. Neke, u trenutku neke mračne misli, ali onda se ona vrati brzo na one čim izbaci put. Sebe, da. Dobro, normalno. Okay. Anabela. Pa nije moglo bolje, divno sam prošla. Navedi ime partnera koga si najviše volala i jednog koga si najmanje volala, ako to može da se nekako izabere. Mislim da je teže ovo koga si najmanje volala. Pa realno, baš zato onako, sad ja razmišljam. Baš onako, da se svi razmišljam da odmah ga zagrlim ja sad. Ko je taj? Pa sigurno ga se ni ne sjećam ako tako sam ga je, najmanje istina. Volala. Tako je, istina. To je kao Maja Marinković kad u kanali... Onog njenog bivšeg dečka, mučnog. Da, bukvalno, šta god daje na njega, da. Pa dobro, znači, koga si najviše volala? Tako je. Joj, to je baš, ovaj, možda ovako, šta znam, malo nezgodno. Inače, ne volim sad nešto previše da potenciram, ali ajde, izdvojit ću to, zato što, mislim, baš je bilo onako iskonski čisto i neisprljano i sve je bilo tako bajkovito da, eto, nažalost, završilo se tragično, ta moja prva ljubav, dečko koji je poginuo i, eto. Zato što stvarno nije imalo vremena apsolutno ništa ružno da se desi, jer je sve bilo onako, ono... Da, kao bajka neko. Bukvalno, a bukvalno bajka. Nemanja. E? Ovo Nemanja, neki čovjek s naočarima sad. Kakva transformacija, brate. Jesi vidio? Kao Superman i Clark Kent. Da, si. I ona je, kako zove, dobročinitelj iz Gotema. Iz? Gotema. Ne znam koja je dobro činiti. Ona i... Nije Superman, nije Spider-Man. Jao, e. U redu, pustio je tih morica. U redu, da. Čovjek slepi miš. Da li si nekada bio sa nekom zvezdom Granda u emotivnom odnosu? Jesam. Hoćeš nam otkriješ sa kim?
Pa ne bi to. Mislim, to je baš davno bilo, davno, davno. Pre 20 godina, da. Opa. A se znalo za to? Pa mali broj ljudi. Pa ničim ne znamo. Pa ne možete mnogo pa što 20 godina. Pa to je bilo ono dečačka neka situacija. Dobro, čim je bilo pre 20 godina? Jesam, ja, ali to je fajn. Pre 20 godina. Pre 20 godina. Okej, okej. Ne, ja bio. Ne, bilo je pitanje da li sam bio sa nekom... Zvezdom grada, ali ne iz one postave. Iz moje postave, ne. Ali iz neke postave, jasno. Ali pre 20 godina. Dobro. Znači, je li sledeća postave ili ona tamo? Pa posle su postavili. Roviće, oni sada traju. Saznaćemo do kraja. Vidim, do kraja emisije duga je noć. Zna se za to, nije... A zna se? Pa... A zna se? Dobro, pa ne znam, bre, ja ne znam. Nije ni važno, ali nisam znao. Da, da. Ko zna, nek nam javi. Pita je Chicago. Da, tako je. Barbara. To je to. Navedi. To je to. Šta hoćeš? Hoćeš još, imam ja naš koliko još pitanja, ali će biti neprijatnije. Dosta, dosta, da. Navedi najveću neprijatnost koju si doživjela zahvaljujući svoje popularnosti na društvenim mrežama. Pa ne znam, ja uglavnom pamtim te neke lepe trenutke, ali da kažemo to što su se ljudi uvek kačeli za mene da bi napravili neku dramu, ali ja nikad nisam želela da se odvijem. Nikad nisam na situaciji, ti si imala onu foru, ideš ulicom, daš nekom pare ako te prati na Instagram kao fore. Bilo tu neki situacija da te ukrade pare, nešto se desi niče na tebe. Nije. Zapravo su jako prijatni. Nekako baš me dobri ljudi prate. Znači nemaš neprijatnu situaciju. Ne, nema. Super. Zorija. Fokus. Navedi tri koleginice, jednu od koje bi uzela glas, jednu od koje uzimaš stas i treće harizmu. Ovo je dobro pitanje. Prvo... Neka bude Ivana Peters. Dobro. Drugo, neka bude Edita. I treće, šta treće? Harizma. Sanja Vučić. Nije loše, ovo? Odlično, zapravo kombinacije je Ivanu Peters, Editu i Sanja Vučić. Bravo. Kao i stopa. Da, lepo, okej. Okej. Pljugice. Molim. Poređaj goste u emisiji o tebi manje simpatičnog ka simpatičnijeg. Goste? Ili? Ili, sad što ti kažem, ili to ti je to. Ili poređaj goste o manje simpatičnijeg ka najmanje. Tako je. Bolje ti padne na glavu. Ili da otkrivaš brkove, bre. Ne, ili da otkrivaš nešto od Šabana. Kako me navlače da pevam, reći od tebe. Dobro pevaš, brate, dobro pevaš. Ne znam šta ti je neprijatnije. Ne, dobro pevaš, dobro, ono malo... Ne, vidi, znaš te pora, ja sad kada ako uzmem da pevam, to mi je to od izvođačke karijere. Meni kreće ono, na svadbe tamo vamo i meni je glupo jedno zbog toga. Izvoli. Alo, ovako, lega. Izvoli. Dva galuba bela. Ono se ogrejim, nikog ne poznaje. Tako? Da ne bude kao ja ovo. Od naj... Radije će to da radi. Kako god hoćeš. Kako god hoćeš. Ko ti je najmanje simpatičan ovdje? Ko ti je najmanje simpatičan, a ko ti je najviše simpatičan? Mogu tebe najmanje, a tebe inače najviše gote. Možeš najmanje. Možeš i mene, slobodno staviš na najgore. Njih dvojice. Mrzim ih, znam duša. Ljudsko, sve najgore. Okej, realno, sve najgore. John, odrom. Videlo se. Videlo se, sve, da. A najviše, pa ne znam. Ajde, slobodno. Sve dame. Ajde, evo, ja sam treća od ozdoj. To je od tebe, tebe sam prvi put vidio, ti... Tebe onako najviše... Čekaj, mi smo najgori, ja? Da. Ne, u redu. Hvala, hvala, Brko. A između njih tri, jel? Pa ga ti pohvali da dobro peva. Ili da pevam, a? A ja ga hvalim. Ja volim da ti malo zapevam. Šta sad da pevaš? A ne znam što je poraš, ja da pevam i da zblumirat ću se. Ja ne znam da pevam, to je problem. Da znaš, bre. Pa na svoj način. Ti odrepuj Šaban ovoga. Kako bi odrepuo Šaban? E, to je zanimljivo. Moje srce deli se. Da, to je dobro. Na prej poslednje. Jel prošlo 12, možeš se psuje, a? Jeste. Nije. Ma neću da ti priznam... Nije prošla, nije prošla, izvini, nije. Neću da ti priznam... Dobro, ajde. Daj da pevam, ajde. Šta pevaš, brate? Daj gorki list, prvo. Evo sad će gorki, evo ga gorki list, evo otvar, čekaj, evo sad će gorki list, ajmo. Češ samo pejati, brate, od Šabana? O što da ne? Pa ja ne znam da pejam, ali brate, šta da klipu, nek stave nekog TikTok. Da, pa top, daj, ovako ovo ne spada YouTube, vrlo. Ali ovo je baš zemljivo. Nešto lagano, dođi da ostavimo zajedno. Izvolite, gorki list, evo. Dušane, Nemanja! Pa ja dao da mešam, a? Ajde, pa možda. Šta da mešaš? Bić. Kad misli odpavi... Slušaj ovo. Ljubav je bizna. Sad.
mislim o tebi, puna mi je čaša. Na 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 na, tužna priča naša. Ne proklinjem tebe, mila si mi draga, napusti nas pljuga, pljuga nestade bez draga. Ne proklinjem tebe, bila si mi draga, napusti nas pljuga, nestade bez draga. Ajme svi u glas, sada čujemo. Neću da ti priznam, ti mi srce rani, izbašte me tvoje, zovu otvorit ćeš prozor sama i bez sreće, upalit ćeš menje, al me biti neće. I da te vadimo iz... E, moj ti. Bravo, dobar si pljuvo, dobro je bilo. Neka učit će se polako, planiram da upišem školu pevanja, ali to stvarno. Da. Hoću za svoju dušu, neću ovaj, ono kao da pevam i to, ali za svoju dušu da znam da pevam. Ali ovo je, mislim, bilo frapantno, ovo je katastrofično. A dobro, bolje nego... Imalo je šarma, imalo je fora. Tako, tako, tako bolje, je. Ljubite, da. Hvala. I ima na kraju, Dušane, navedi pevača koji osrednje peva, ali ima jako uspešnu karijeru. Čupavo. Baš ne znam. Jeste. A šta radi ako to ne sme da kaže? Da popije nešto. Ne, treba da repuje. Da ne, repuje. Uz nekog narodnjaka. Da. Ne, repuje me, aj brate, odrepuje nešto od pljugice. Čekaj, možda ja hoće da odgovori čovjek. Ili odgovori. Brdo kešova. Dobre. Ali i lepi brkovi. Na, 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 na. Pa šta je to, bre? Nije to rep, bre. Nemo pa to je se... njegova pesma. Ne, ne, ali da odrepuješ neku pesmu. Nekog narodnjaka. A ne znam, ne znam da repuje. Ajde, ja ne znam da pevam, ja pevam, ne glomiram se, gledam milion ljudi. Osrednjih pevača koji da. Čuje milion. Znači, neko ne zna, neko pa osrednji peva, a napravio je... Ivan Kurtić, napravio. Osrednji pevač ima medijsku pažnju. Osrednji, da. Dobro, ajde, nekaj. Nije, nije prihvaćeno, ali nema veze. Nema veze, nije. Dobro. Ok, Zorija, možemo čuvati tebe kako pevaš uživo? Može. Hvala, bila su to teška pitanja, spremite se uskoro za vam, opet za Anabelu i Lunu, imam nešto.